Dobroveče. Zašto se dilema u vezi sa sankcijama Rusiji tumači kao istorijska prekretnica za Srbiju i šta bi tačno u toj eventualnoj odluci bilo istorijsko? Ovo su samo neka od pitanja za Dubravku Stojanović, profesorku istorije na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Dobar dan i hvala što ste ovdje. Hvala vam. I ja bih počela zapravo od ovog pitanja. Poslednjih nedelju dana se na sastancima sa predsjednikom Vučićem smenjuju predstavnici Nemačke države i Nemačke vlade. Prethodno su tu bili Amerikanci. Poruka je ista. Ako želite u Evropsku uniju, morate da napravite otklon od Rusije, što znači uvesti sankcije. Ono što je tumačenje ne samo političara ovde, već i raznih eksperata i analitičara je da se mi nalazimo na istorijskoj prekretnici. Da li kao istoričarka možete da kažete ima li ičeg istorijskog danas u ovome? To ćemo pre svega videti kad se nešto desi, ako se nešto desi uopšte. Naravno, nama istoričarima će posle biti potrebno 30 godina da to i verifikujemo. Ali da li nazirete, da li potencijal ima ova situacija za to? Pa, ova situacija ima potencijal, pre svega zbog toga što se Srbija nije odlučila kuda ide već mnogo decenija. Dakle, kada smo 90-ih krenuli u rat, dobili smo sankcije, bili smo potpuno izolovani, dakle, tu nikakvog pitanja nije ni bilo kuda ćemo da idemo, jer nas je ceo svet izopštio. Od 2000. godine vodimo neku politiku, meni je od uvek potpuno nejasnu i uvek sam govorila protiv te politike, koja se kasnije nazvala politika četiri stuba, dakle, da se oslanjamo i na Kinu, i na Rusiju, i na Evropsku uniju, i na Ameriku. To prosto tako ne funkcioniše u ovom svetu. Ovaj svet je znatno komplikovaniji od četiri stuba ili od ne znam koliko broja stubova. I tu prosto treba kao mala zemlja, pa čak i kao velika zemlja, da budete nekako jasno na strani ne jedne velike sile, nego zaista nekog sistema ili sistema vrednosti ili nekih zemalja sa kojima imate najveću, recimo, robnu razmenu ili najveće investicije. Prosto morate procenite šta hoćete. Evo, pada mi na pamet u kontekstu ovih vrednosti koje ste pomenuli. Danas je ovde bila ministarka odbrane Nemačke. Juče je predsjednik Vučić bio u Berlinu. I ona je danas rekla na konferenciji za medije šta su te vrednosti. Jer kada se o tome govori, kada je nemački političar i poslednjih dana govori, kaže vi treba da poštujete, da se zalažemo za iste vrednosti. Evo, ona je rekla sloboda, mir i teritorijalni integritet. Iz perspektive Srbije, šta je problem sa tim? Sa slobodom, mirom i teritorijalnim integritetom? Površno gledano, stvarno, ne bi trebalo da bude problem ni jedna od ovih vrednosti. Ali ako malo razmislimo, dakle vrlo malo razmislimo, vidjet ćemo da je svaka od njih problem ovdje. Slobode nema, dakle, tu već možemo da otpišemo. Mir je jedna vrlo kompleksna kategorija. Mir ne znači odsustvo rata. Mir znači to da ste vi odustali od, recimo, razbijanja Bosne i Hercegovine, što se radi preko Dodika. Mir znači da vi pustite Crnu Goru da živi na miru i da gradi svoju suverenu državu onako kako oni žele. Dakle, da ne držite te zaleđene konflikte na sve strane koje stalno možete da pokrećete i sebi stalno dajete pravo. Dakle, to nije mir ovo u čemu mi živimo. Ovo je samo, kao što ga glavni protagonisti doživljavaju, ovo je samo neko primirje do, kako se oni nadaju, neke sledeće prilike. A takođe i ovo poslednje što ste rekli. Teritorijalni integritet. Teritorijalni integritet, to nije nešto što je vrednost u Srbiji, zato što svim vi osporava i Bosna i Hercegovina i Crna Gora, u tom smislu da su to nezavisne države u koje mi ne treba se mešamo, a konflikt na Kosovu da ne pominje. I sad, da se vratimo na tu tezu da se mi nalazimo na istorijskoj prekretnici, koja se poredi sa 1948. kada je rečeno Staljinu ne, ili se poredi sa 89. i 90. godinom. Da li kao istoričarka vidite analogiju sa te dve situacije? Pa, analogije su izuzetno opasne i to je vrlo klizav teren. Istoričari time ne treba se bave, a ne treba se bave pre svega zbog toga što su konteksti uvek drugčiji. Dakle, možda mi sad treba da kažemo neko ne, očigledno.
ali je kontekst potpuno drugačiji. Dakle, mi sad hoćemo da idemo u Evropsku uniju. 1948. je bio hladni rat i mi smo bili iza gvozdene zavese zajedno u paketu sa Sovjetskim savezom i Jugoslavija u tom neverovatnom kontekstu rekla to ne. 1989. mi nismo razumeli. Tada su krenule evropske integracije, demokratija, parlamentarizam. Mi smo otišli u suprotnom pravcu, mi smo otišli u rat za teritorije. Prema tome, to su veoma različite situacije i svako poređenje s tim je u stvari banalizacija. Dobro, ali da li se može reći, da li je to preterivanje kada čujemo mi se danas nalazimo u situaciji da kažemo, na primer, ne, da načinimo otklon od Rusije, da uvedemo sankcije, to je slično kao 92. godine, na primer. Pa ne, zbog toga što smo mi sami sebe svojom politikom četiri stuba ili kako god nazvali, stavili u ovu situaciju. Dakle, svi, većina vladalaca posle 2000. godine je ovde želela da bude neka vrsta nesvrstanog. Ali ovo nije više taj svet, ovo nije bipolarna podela, ovo nije hladni rat, niko od njih nije Tito, niko od njih nije pobednik u Drugom svetskom ratu i ovo, što je najvažnije, nije Jugoslavija. Dakle, ovo je jedna mala i siromašna Srbija koja treba da razmišlja o svojoj budućnosti i da se odluči već jednom kojim će putem da kreće. E sad, deluje da smo se mi odlučili. Mi kažemo, odnosno naša politička elita, naš predsednik i tako dalje, rukovodstvo kaže, mi, naš je strateški cilj Evropska unija. I predsednik Vučić je najednom rekao da je svima on to kaže, i Putinu, i ne znam, i na istoku, i na zapadu, i da on to ništa ne krije. Ako je naš strateški cilj Evropska unija, u čemu je onda naš problem sa Rusijom? I da donesemo odluku, kako to objašnjavate? Šta je sad tu naš problem? Da kažemo, ok, naš je to strateški cilj, potpisali smo sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, imamo ugovorni odnos, želimo tamo. U čemu je naš problem? Pa, mnogo je nivoa tog problema i zbog toga je to i komplikovano. Dakle, imamo taj bazični politički nivo, jer kao Rusija u Savetu bezbednosti sprečava priznanje nezavisnosti Kosova, to je nešto što se ponavlja kao mantra. Ali problemi su i mnogo dublji i istorijski, jer ako zaista pogledamo sisteme vrednosti, onda su sistemi vrednosti Rusije, od carske Rusije do Putinove Rusije, bliži političkoj kulturi u Srbiji, nažalost, nego što su to evropske vrednosti. Dakle, mi imamo, nažalost, kontinuitet i kulta ličnosti. Mi imamo kontinuitet partijske države od kraja 19. veka. Mi imamo kontinuitet nepluralne političke scene, takođe od početka 20. veka. Prema tome, mi imamo jak nacionalizam, imamo snažnu političku ulogu crkve. Dakle, ako uzmemo čitav niz ključnih političkih faktora, mi vidimo da smo mi u tom sistemu vrednosti bliži u stvari Rusiji, da je tu ta neka dublja veza društva od onoga što kažu čuvaju Kosovo. Sad mislim stvarno ne bi bilo dobro da Putin čuva Kosovo za Srbiju. Okej, mi smo bliži tom sistemu vrednosti, ali da li toliko bliski da nismo u stanju sada da kažemo okej, mi idemo u ovom pravcu, a ne u ovom više. Vi ste u jednom intervju pre nekoliko godina još govorili o tom našem opredeljivanju, te da li ćemo na istok, te da li ćemo na zapad, i onda ste rekli kako mi imamo sindrom Petra Pana i kako ne želimo da odrastemo i preuzmemo odgovornost. Da li je ovo situacija u kojoj možemo da odrastemo ili ne? Pa ovde je izgrađena politička kultura na tome da se problemi ne rešavaju, već da se stvaraju novi. Dakle, kako se pojavi jedan problem, vi ga nekako zataškate time što otvorite novi, po pravilu veći problem. I onda skrenete tu pažnju, a pritom ne donosite ni jednu odluku. Evo, sećam se recimo nekog vrlo davnog Peščanika iz 2004. godine, gde smo upravo govorili o ovome. Dakle, mi nismo doneli odluku o čemu s Rusijom, o čemu s Evropskom unijom, da li smo mi monarhija ili smo mi republika, da li ćemo mi kapitalizam ili nećemo kapitalizam. Dakle,
To sam tada govorila, ništa se tu nije promenilo. Dakle, mi kao društvo i kao političke elite ne pokazujemo potreban stepen zrelosti da se odluke donosi i da se po njima postupa. E sad, zašto je to tako kad je politička elita u pitanju? Mislim da je velikim delom to dobro i zbog njene nedoraslosti, ali i zbog toga što je to onda jedno močvarno tlo u kome te političke elite obezbeđuju sebi i apsolutnu vlast, i vlast nad medijima, i da ne kažem beskonačnu korupciju. Dakle, to je taj prostor u kome elite u takozvanom lovu, umutno, učvršćuju svoju vlast. I mislim da je to ta tajna koja je vrlo očigledna. Dobro, ali u kojoj meri je ova situacija gde imamo sada agresiju Rusije na Ukrajinu, imamo rat na tlu Evrope, imamo ratne zločine, imamo činjenicu da se i NATO i Evropska unija, da su se nekako homogenizovali i tako dalje u odnosu na tu celu situaciju. U kojoj meri je ovo trenutak u kojoj više ne može tako, kako ste sada upisali? Ne može tako. Ne možemo da nastavimo tako. Odavno ne može tako, a sada zaista ne može tako. Dakle, sad zaista mora se odlučite. Ne samo zato što vas neko pritiska, ili zato što je ovde svakog dana neki ministar, nego zato što treba da odlučite da li hoćete da budete s Evropskom unijom koja ima 70% investicije u Srbiji, dok Rusija ima ispod 10% investicije, da li hoćete da budete s Evropskom unijom koja je uložila skoro 18 milijardi eura u poslednjih 10 godina, koja je poklonila nepovratno Srbiji 4 milijarde eura i tako dalje i tako dalje. Dakle, ajmo tu finansijsku korist onda da gledam. Šta je Srbija bez te pomoći? Ništa. Gladna, gola i bosa, bez struje, bez gasa i bez ičega. Mislim, ja bi uvek radije govorila o vrednostima, ali ako sad spustimo na bazični nivo milijardi i miliona, onda se postavlja pitanje gde je taj problem. E, problem je u tome što se 10 godina sigurno, a boga mi, nažalost, i više od 10 godina, vodi ta politika demagoška zavođenja u stvari društva, naroda, pričama o Rusiji, pričama da mi imamo snažnog zaštitnika koji će nas u svim tim nedaćama spasiti. Dakle, to je politika koja se vodi i sad plaćamo cenu. I sad sa tim činjenicama koje ste pomenuli, kako objašnjavate, na primer, današnju izjavu predsednika Vučića koji kaže da je situacija u kojoj se nalazi Srbija užasno teška i komplikovana? On kaže nikada teža. On kaže naša pozicija je teška i užasno komplikovana dodatno izjavama predsednika Putina, znači dodatno iskomplikovana, o čemu će govoriti sutra u tom obraćanju naciji. Kaže, u političkom smislu nikada teža, plašim se šta sledi i šta imamo i u ekonomskom smislu nikada nismo bili u težoj situaciji. On praktično ponavlja na neki način tu, kako da kažem, to vajkanje, to žaljenje, to kako bih rekla, dileme koje ima, kao iz 2018. kada nije jeo šniclu, kada je išao kod gospođe Merkel ili kada je spavao na patosu u Briselu kada se potpisivao briselski sporazum, ali moje pitanje, da li je današnja situacija, da li je vi vidite na način na koji on vidi? Tu on pre svega govori o sebi. Dakle, ja sam sigurna da njemu nikada nije bilo ovako teško. Zašto on sad to prebacuje na celu zemlju? Pa možda zato što ima tu većinu koju je ponovo dobio na izborima, tako da u tom smislu društvo deli tu vrstu odgovornosti jer je ponovo glasalo za tu politiku. On, kao što znamo, preko svojih tabloida je širio jednu politiku koja je sasvim suprotna politici evropskih integracija i to je jedna nemoguća pozicija. O tome smo govorili svih 10 godina njegove vlasti. Nismo govorili da bismo bili samo prema njemu opoziciono ili zlonamerno orijentisani, nego da bismo upozorili da je moguće da se desi trenutak u kome će se odluka morati doneti. Dobro, da li je on ili mi, da li smo mi talac te, kako da kažem, pene reči kako ste i te demagoške politike prethodnih 10 godina ili je on sada talac toga?
Pa ovo je sad neko duplo talaštvo, mislim i neki stokholmski sindrom između vođe i naroda. Dakle, nekako su se upetljali u to. Naravno da je njegova odgovornost najveća, kao i političke elite. Ali je velika i odgovornost društva koje ne prepoznaje sve ono što treba da prepozna. Dakle, od nedostatka sloboda do korupcionaških afera i upropašćavanja ove države. Dakle, mi ne možemo da aboliramo društvo za izbore koje radi. Mi možemo kažemo izbori su pokradeni, ali nekako ipak mislim da se suviše puta to potvrdilo. U krajnjoj liniji nemate ni pobune, u krajnjoj liniji nemate ni snažnu opoziciju. Dakle, nema te društvene snage koja bi se zaista na jedan suštinski način svemu tome odlučio. Da, opet on kaže, ja ću razgovarati sa predstavnicima političkih stranaka, onih istih koji su bili proglašeni lopovima, ološem i tako dalje. Dakle, ima li ta poruka danas u ovoj situaciji smisla? Pa naravno da nema smisla, jer on je obesmislio i te stranke i te institucije. To je takođe sve vreme upozoravano. Dakle, kad institucije štite pre svega vlast, to naša vlast ni jedna nije razumela. Institucije su tu da kanališu pobunu, da daju društvu mogućnost da artikuliše nezadovoljstvo. Kad to vi ukinete, onda taj vladalac ostane sam. Dobro. I onda on kaže, sad ću ja tražim pomoć stranu. Pa koji stranaka upropastili ste? Dobro, da li se može onda reći da se mi suštinski sada nalazimo u toj situaciji, koja je možda prekretnica, možda nije, što god daje, u kojoj mi sad čekamo da jedan čovek kaže gde ćemo mi da odemo? Preksutra. Da nam sutra kaže gde ćemo biti u subotu. Apsolutno. Apsolutno, jer mi smo se sveli na partijsku državu, mi imamo vladajuću partiju koja je 700.000 članova, imamo apsolutnu kontrolu biračkog tela, izbornog procesa, medija, institucija, sloboda i svega ostalog. I taj čovek je sam sebe doveo u situaciju da zaista mora sam to da odluči. I to je situacija u koju neizbežno dođe svaki autokrata, uprkos upozorenjima da će na kraju njemu samom to biti najteže. I, mislim, neću da vas pitam da gledate u pasulj sada šta će da odluči, ali da li možemo da kažemo u kom pravcu bi mogla ta odluka da... Pa mislim, kad je Vučić u pitanju, vrlo teško. On će očigledno odugovlačiti sa odlukom. Ako sam dobro razumela ove računice, vlada može sve negde do septembra da pričeka. Do tada zaista mnogo toga može da se desi u Ukrajini. Možda on čeka da vidi kako će se završiti rat pa da onda odlučuje. Više puta smo videli da on čeka sa svojom odlukom, već kada je Tomislav Nikolić tvorio Naprednu stranku. Ako se sećamo, on je dosta dugo razmišljao da li će ostati sa Šešeljem ili preći u Novu stranku. Dakle, ovo nije prvi put da on na taj način politički postupa. Dobro, a da li, recimo, kada posmatramo sada kontekstualno stvari, malo šire, dakle, imamo sada situaciju u vezi sa Rusijom. Imali smo prethodnih godina razne situacije u kontekstu Kosova i tako dalje i uvek su se slale, ili nekih drugih problema Crne Gore, uvek su se slale neke poruke koje, kako bih rekla, su homogenizovale u simboličkom i emotivnom smislu to biračko telo, građane i tako dalje. Da li sada prepoznajete da postoji, kako da kažem, takva simbolička poruka i šta bi ona bila? Pa, koja je? Homogenizacija generalno ima nekoliko najboljih, najlakših, najefikasnijih puteva i to Vučić vrlo dobro zna. To se radilo od sredine 80-ih, tako da je i on i svi politički elita oko njega su vrlo dobro uvežbani. To je pre svega širenje straha. Dakle, od onog trenutka kad vi počnete da širite bilo koji strah, od susednog naroda, od komšije, od, ne znam, velike sile, u bilo kojoj situaciji vi tog trenutka vrlo lako manipulišete narodom, homogenizujete naciju, stvarate taj osjećaj ugroženosti i on
zaista pokazalo se istorijski, ne može da ne uspe. I on to vrlo dobro zna. Dakle, širenjem u budućnosti nekog straha... Dakle, pa dobro, on i kaže, smrznućemo se... On kaže, bit ćemo gladni, smrznućemo se. Dakle, on je ušao sada delimično u to, ali po običaju on šalje i dalje veoma različite poruke, tako da on još uvek igra ovu šibicarsku igru gde je loptica, onda mi sedimo u studiju pa kao pogađa. Imamo još samo par minuta do kraja i sad ne mogu kao istoričar koja da vas ne pitam na samom kraju. Pretpostavljam da ste otpratili ovu priču koja je, kako da kažem, više pratila bulevarska štampa, ali su se i ozbiljne medije njom bavili, a to su ovi detalji oko porodice Karađorđević, abdikacije jednog od sinova, preuzimanje nasledne titule i tako dalje. Kako razumete tu priču? Pa, gledano činjenički, dakle, nema prestola na koji bi se abdiciralo. Dakle, ni Aleksandar Karađorđević, građanin Srbije, ne može biti prestolonaslednik jer prestola nema. Ukinuta je monarhija, živimo u republici, dakle presto ne postoji, pa samim tim ni prestolonaslednik, pa samim tim ni abdikacija na taj presto. Prema tome, to je sve zajedno jedna vešta politička igra, uključujući to što se oni zovu princ i princeza. Dakle, mi nemamo te titule, knez Miloš nije dozvolio stvaranje aristokratije u Srbiji. Dakle, mi nemamo ni barone, ni vikonte, ni svu ostalu hijerarhiju i nemamo princa kad nemamo monarhiju. Dakle, to je sve zajedno jedno političko pozorište. Ali je zanimljivo da se tema monarhije poslednje vreme, poslednjih meseci sad za izbore, dugo nije bila tema, čak ni u izbornim kampanjama. Na marginama nekim. Ona je postala jedna od centralnih tema izbornih kampanja. Pa postala je zato što su očigledno mnoge stranke shvatile da se mora ponuditi novi otac umesto oca Vučića, umesto gospodara Vučića. Dakle, ja mislim da je u tome ta poenta, da su shvatili da je ovde potrebna ponuda jedne centralne ličnosti oko koje će se onda sve dešavati i da bi to onda mogao biti taj kralj, ali mi ne znamo u stvari tačno kako stoji podrška monarhije u Srbiji, a istorijsko iskustvo je tragično, samo da podsjetim da je od svih srpskih kraljeva dve dinastije, samo knez Miloš Obrenović umro na prestolu od smrti, svi drugi su bili ili ubijeni ili nasilno sklonjeni. Mislim da je to tragični kontinuitet koji nije slučajan, koji dolazi odatle što su se monarsi mimo ustava često mešali u politiku, obarali vlade koje su imali parlamentarnu većinu i samim tim postajali politički igrači. Da, mi nismo imali to englesku kraljicu. Dakle, mi nismo imali tu englesku kraljicu sa njenim pravilom da ne komentariše i da... E sad, kad kažete politički projekat, da je to sve deo nekog, kako da kažem, političkog projekta, da li je politički projekat taj mladi Filip, koji je sada i aktivista i podržava proteste ekološke i aktivan je sa svojom ženom na raznim platformama i tako dalje. Da li je to neki, kako ja kažem, ozbiljan politički projekat? Pa da li je ozbiljan, ne znam, ali da politički projekat jeste i to vidimo upravo iz pisanja bulevarske štampe. Dakle, bulevarska štampa je najopasnija štampa, prosto da to razjasnimo, da se to mnogo više čita i da to stvara to javno mnjenje koje zaista veruje da je on princ, da je njegova žena princeza, da su se rodili sad mali prinčići i tako dalje i tako dalje. Prema tome tu se stvara ta atmosfera da dinastija postoji, da samim tim postoji presto i da je možda tu budućnost. Dakle, to verujem da jeste nečiji politički projekat, ozbiljnosti ćemo videti. Hvala najljepše što ste bili gošća emisije Iza vesti televizije N1, Dubravka Stojanović, istoričarka. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno.